U 290. epizodi emisije Boja meda gledat ćete profesora u penziji doktora Miću Mladenovića koji objašnjava zašto grabež smatra opasnijom po opstanak pčelinjaka od varoe i nozeme. U maloj školi pčelarstva bit će reči o značaju učlanjenja svakog pčelara u lokalna društva, udruženja i Savez pčelarskih organizacija Srbije. Ostanite uz Boju meda i Agro TV.